Ma devo da mulci. A može i jača polovina. Ajde, bilo. Ciao, ciao, ciao. Tu, Scettaio in questo. Alle rai, poi uno è fuori. Spicy. Deve A malo vama kod nas? Jao, jao, jao. Kao Spice Girls. Prvo pitanje, Vanja, idemo odmah, moramo da te pitamo na početku, jesi spremila tu venčanicu, svi čekamo. Joj, danas je stigao materijal konačno i toliko sam srećna i ovaj već kreće da se šije i mislim da će da ćemo sve stići, da će se biti savršeno. Jel kuma dala neke sugestije? Jeste, zbog njoj ispunjavam želje. Moram evo da se nosi. I još su mnogo ovi, što šta... Detalje, da. Da, tako je, detalje, ispunjavam je želje, iskreno. Ovaj, Niedermayer, šta još imam, ima svašta. Svašta. Svašta ima, ali bit će super. Šta je Aleksandra pripremila za devojačko večer? Nećemo imati devojačko večer. Neće, ona me pitala iskreno. Ja sam je pitala hoće li biti, ali ona ne želi, tako nemam da... Nemam želju da imam. Jesi mislila neku ideju kada bi bilo, šta bi se to dešavalo? Pa ništa specijalno. Striperi. Ne. Ne, pa što? Nismo u tom fazonu. Pa verovatno bi bila neka, šta znam, večerica, nešto. A meni je ovaj... ne bih hvala da imam devojčko večer. Dosta nam je. Ali će biti momačko? E, to već ne znam. To je već pitanje za njegove drugare. On mi je rekao da mu nešto pripremaju, ali mislim ja bih hvala. Jel mislite da ste se previše u životu ono, nastupale toliko i pa da ono, neće zbog toga da praviš devojačko veče? Pa, ne, otprilike tako nekako. Da. Previše ti je žurke u životu? Previše mi je, da. Mi svaki vikend nastupamo, svaki vikend je muzika, tako da mislim da će sasvim biti dovoljno, dovoljna svadba i ta naša žurka, tako da nemam potrebu za devojačko. Aleksandra, ko će biti tvoj plus jedan? Niko. Dolazim sama sa svojom porodicom. Tata i mama. Sa obzirom da ćeš sedeti sa mladencima za venčanim stolom, to znači da ćeš ti prva latiti mikrofona. Ja pevam prvi ples, tako da hoću. Ako sve neka odrljena pesma za prvi ples? Poseban. Njena pesma Poseban, to je naša pesma i volim smo da nam ona otpeva i ona je pristala. I nećemo više da je mučimo, samo toliko ćemo da je mučimo tog dana. Želimo da uživa. Šta ste kupili Stevanu za rođendan? Aha, joj, dobro si me podsjetila, ja vidim ne prima poklone, rekao je samo koverte prima, tako da sam... To i nama rekao pa smo hteli da proverimo. Da, već me obavestio, tako da sam spremila. Moja koverta je kod mog vernika, uplašila sam se za trenutak kad si me pitala, rekao vidim da nema koverte, da nije negde ostala, ali dobro, da sam se setila kovertu, da. Zašto verenik neće da se snima? Pa prosto ne voli, nije iz tog sveta i prosto mu je neugodno. A kako će biti na svadbi, znaš i sama, kako će biti? Pa dobro, svadba je već... Kada smo mi u pitanju? Dobro, svadba je već nešto drugo, naravno da ćemo i ispozirati malo, da nas usnimite. To može da podnese do neke, ali u suštini mu je neprijatno i ja to razumem. Ima ljudi koji prosto ne vole toliku pažnju ili medije ili slikanje. On i ovako privatno ne voli da se nešto slika. Specijalno, tako da potpuno ga razumem i moram da poštujem njegovu odluku. Bez uvrede. Dobro, nećete da nas rastarate kao Kaća Grujić. Volimo Kaću. I mi isto.